Zdravstvena stanica Borča prostire se na oko 7000 kvadratnih metara. Ona funkcioniše u okviru Doma zdravlja dr. Milutin Ivković Palilula. Oko 150 lekara i sestara radit će u toj zdravstvenoj stanici, a projektovana je za populaciju od 200.000 stanovnika. Neka budućnost kaže istinu, procenite svakoga čovjeka prema njegovom radu i zaslugama. Sadašnjost je njihova, ali budućnost je moja, za koju sam tako naporno radio. Tako je govorio Nikola Tesla. I tako bez pretencioznosti mogu da govori mnogi koji su učestvovali u ovom poduhvatu. Neki ljudi su imali viziju, radili su više od ostalih i posle, rekao bih, najmanje 30 godina obećanja ovo zdravstveni centar, ovo zdravstvenu ustanovu danas otvaramo. Vizija jake, snažnije, moderne i stabilne Srbije postoje realnost i ne tako daleka budućnost. Različiti kafanski proroci odveć žive u prošlosti i budućnosti je našoj pripada većini građana Srbije, vrednog naroda koji želi da se takmiči sa najboljima i da ih pobeđuje, bilo da je reč o sportu, bilo da je reč o kulturi, bilo da je reč o ekonomiji. Predsednik Srbije najavio izgradnju kanalizacije na levoj obali Dunava. Pošto nisam predviđao ovaj govor, nego nekakav govor unutra, ali imam obavezu da vam to kažem, gradit ćemo i nove mostove, rešavat ćemo saobraćajne probleme, uskoro ide i autoput do Zrenjanina i zatim spajanje Zrenjanin-Novi Sad. Sve će to u mnogome da podigne i cenu vašeg životnog prostora ovde, svemu tome povećanje vrednosti vaše imovine, ali pre svega olakšanje života za sve vas ovde. I ono što je važno, to je da pokušamo da na ovoj obali Dunava, da na ovu obalu Dunava dovedemo još jednog velikog investitora da bi moglo više posla da se obezbedi za sve vas ovde koji živite na levoj obali Dunava i onda mislim da smo svoju misiju negde uspešno završili. U novu zdravstvenu stanicu u Borči je već prebačeno 70.000 kartona. Ovaj objekat je moderno uređen sa savremenom opremom.